Odlično, jer mi više nije stalo, odlično, da je bolje ne bi valjalo, što bi rekla Aleksandra Prijović. Da li bih mogla drvo da uradim neki zadatak da omogućim, pa mogla bih reći simpatiji. Pa da, prišao mi je na Uskrs, rekao mi je da mu se mnogo sviđam, da mu se dopadam, ali naravno ja ne planiram da ulazim ni u kakve veze, jer su to reality momci. Nešto da uradim, naravno drvo ja neću piti jer pijem antibiotik, znaš i sam. Samo, to drvo, da. A ja da dobijem kutiju cigareta. Trebalo bi mi jedno 5 piva i kutija cigareta da uradim neki zadatak koji će i tebi gledocima biti, pa, zanimljiv. Da čujem kakva ti ideja za zadatak. Joj, veruješ da mi ništa ne prolazi kroz glavu. Da li bi mogao ti da mi daš? Mislim da mi daš zadatak. Ja, znaš da ja nagrađujem kreativnost. Kreativnost, da budem kreativna, ali nemoj ta kreativnost da me košta diskvalifikacija, šalu na stranu. Šta bih mogla da uradim? Evo da ti odam jednu tajnu. Ne, ti mi smešno drvo, a ja razmišljam u trenutku šta da smislim, pa evo da ti odam tajnu. Moram, evo, najbrže moguće rešenje da ti odam tajnu. Ako te zanima šta krijem u srcu i u duši. Da čujem, Miljana. Pa ako ti odam tajnu, da li ću dobiti to što mi, mislim, Urošu da obezbedim? Ja ću možda pola popiti, ne mogu da ti garantujem, znači pola, Uroš lično da dobije i ja jednu kutiju cigareta. Da li pristaš na to? Može da kažeš, ja se ovde iznalupetala, da se iznalupetam i ti da kažeš, ne sviđa mi se, ide radi nešto drugo. Da li te zanima moja tajna? Da čujem tajnu. Evo, da čuješ tajnu. Plašim se izlaska, plašim se da koristim stari broj. Najiskrenije, plašim se da me ne pozove onaj s kim sam bila 6 godina i da ne pokleknem i da opet se vrtim u krug, a najverovatnije će to biti jer će želeti da me, on će želeti da me iskoristi za sledeću sezonu ili da mu završim nešto kao i obično, a ja, s obzirom da sam lako manipulativna i da ga, pa još uvek bolesno, jeste, ali na neki način volim, verovatno ću pokleknuti tome i čim budem izašla iz realitija, odmah lomim karticu, to jest odmah nestaje kartica, imaće broj samo onih ko treba da ima, da ne bi ta osoba došla do mene i da ne zola, da ti kažem konkretno, i da ne, konkretno, ne znam što gutam slova, i da ne bih sebe dovodila više u situaciju da se u nekom vrtlogu vrtim u krug, a tu nema ni ljubavi, ni apsolutno ničega, jer kad je neko opčinjen nedozvoljenim substancama, alkoholom, kurvama i kada ga slave udari u glavu, tu nema, da, u glavu, tu nema ljubav od ljubavi, a kamoli ljubav. I mislim, evo, iskreno da ti odam još jednu tajnu, da me nikada nije volao, samo na početku realitija, bila sam u atrakcija, a posle toga, znaš kako muškarci kad trči za njima i kad im sve daješ na tacni, oni beže. A ovako kad imaš svoj stav, kad si dostojanstven, kao Miona, mogu slobodno da kažem kao Miona, onda trče za tobom. A čim ti previše daš sebe i muškarac vidi da ti je stalo, u ovom slučaju taj diskvalifikovan s kim se ovde vučem i s kim sam dolazila kod tebe, nažalost, onda muškarac juri za tobom. Tako da sam ja mnogo podcenila sebe, a precenila druge, da. S obzirom da mi je i Buđola večeras izgovorio non stop pozdrav za metastaze, provocira, za starateljstvo, to je isto tajna. Skraćeni takođe, indirektno prođe, pa promrmlja koju kao da se slaže sa Buđolom. Ali naravno najjača sam jer što me više gaze, ja sam sve jača i jača i ne može mi niko ništa. Eto, napravila sam ti retrospektivu događaja i otkrila sam ti tajnu čega se plašim. Koliko puta sam ja samo čuo ovo od tebe? Nijednom, prvi put sada da se plašim izlaska. Da bih rekao 1000. Aha, pa dobro, znala sam da ti neće odgovarati. Dobro, evo, reći ću ti tajnu.
Sutra će biti lep i sunčan dan. Ne razumem. Prvi put sam ti otkrila nešto. Koliko puta si čula od mene? Čula to drvo. Prvi put si čula od mene. Ne znam šta planiraš da radim. Nije mi jasno. Meni ništa ne treba. Hoću mom drugu, prijatelju koji me lepo savjetuje da obezbedim to i sebi kutiju cigareta, ako može, može, ako ne, zbogom i prijatelju. Nema šta više da polemišemo i da ovde sedim bespotrebno. Prvi put si čula od mene jer nismo pričali o tome, nisi me zvalo, nisi mi se javljalo, sad si mi se javilo, prošli put si se javilo zbog radije i zbog Anitine svadbe, evo sad si prvi put ti lično čulo to od mene, drvo, da. Prvi put ti lično. Tebi sam rekao čega se plašim, ovdje od ukuća da krijem, jer me provociraju. Neku tajnu u vezi učesnika, morao bih da je čujem. U vezi učesnika? Evo, Slađa Blinda bi bila i sa Anđelom i sa Stanislavom, samo da hoće. Lažna je prijateljica i Maji Marinković i Aniti. Eto, to je tajna. Bila bi sa svima. Mislim, i sa Anđelom i sa Stanislavom. Na početku je pokušavala, bila bi, kao što je bila i sa diskvalifikovanim narkomanom, a znala je koliko ga volim i sedala sam pored nje i tresla se i gutala knedle i zna kroz šta smo sve prošli. Bila bi i sa Stanislavom i sa Anđelom. Moje skromno mišljenje, je li dovoljno ili još nešto treba da ti otkrijem? Ne moraš ništa više, Miljana, nagradit ću te za ovo. Čime ćeš me nagraditi? Uverit ćeš se sama kada stigne nagrada. U redu. Za Uroša ja neću piti, kao što sam rekla. Popit ću pola piva, čovjek se za reč drži. Ako pregazi reč, nije čovjek. Drugo je u ljubavnim odnosima, u toksičnim vezama. Pola ću popiti i kutiju cigareta, ako bi mogla da mi omogućiš. Bila bih ti zadovoljna, zahvalna. A Urošu to, zato što mi je prijatelj pre svega lepo me savjetuje. Videlo si da smo u pušioni provodili vreme pre žurke i na Uskrs. Ako vidiš uopšte, ja nadam se da, kao što kaže Uroši, kao ni ja vidiš. Hvala. Gdje da sačekam svoju nagradu? Hvala. Gdje da sačekam svoju nagradu? Kod kapijem. Kapijem, okej. Hvala, drvo. Uživaj u ostatku večeri.